Ivanka Bugarin, majka. Kad je gladno, ona kuva. Nestašno je, ona čuva. Da ne padne, srce lupa. Prljavo je, ona kupa. Ako ne zna, pokazuje. Ne veruje, dokazuje. Nema dosta, ona deli. Njemu samo sreću želi. Nešto fali, ona stvori. Kada greši, mora, kori. Bolesno je, Boga moli. Što njega boli, i nju boli. Obradujte vaše majke i naučite neku pesmu na pamet. A možete i sami pokušati da napišete neki stih. Sigurno će to veoma usrećiti. Hvala vam što ste i danas poslušali pesmu koju sam vam čitala. Ako vam se svideo video, obavezno ga zasvidite i zapratite moj kanal. Pratite me i na Instagramu i Facebooku. Ako imate neku posebnu želju da vam čitam nešto što ste vi odabrali, slobodno mi pišite, pogledajte adrese u opisu videa. Do sledeće priče, bajke, basne ili pesme, budite mi dobro. Zdravo!